Ja li, bebo? Kako si plakala danas kad sam otišao na posao? Pa što si plakala? Ti ja rekao da ću da dođem. Nije, moje telefon je dobro. Sam ti rekao da ću da dođem. I evo došao. Zoćo. Zoćo. Si me vikala, Zoćo. Kako si vikala kad sam otišao? Zoćo!